Sad bi bio red da vam kažem nešto o sebi, nešto sa zlatnih ploča i tako dalje. Ja sam došao na svet usred drugog svetskog rata i taj dan kad sam se ja rodio usred drugog svetskog rata, Adolf Hitler je ispod Staljingrada prdnuo u čabar. Čuo da se ja rodio pa se usrao. Prali ga 2 sata. Generali, feldmaršali, Volksdeutscheri, Hitler, Jugend i ostali SS-ovci. Iako sam se rodio, ja sam bio jako mlad. Imao sam samo jedan dan života i velike brkove kao pravi Meksikanac. Čak i babica kad me uzela zapevala na meksikanskom: jao mama Juanita, što se ovaj mali rita. Ja sam bio inače vrlo bezobrazna beba, tako da su mi drugi dan života u porodilištu pripisali 3 pokušaja silovanja. Tako da su doktor i babice jedva sprečili da me ostale bebe ne linčuju. 3. dan života poslao sam Hitleru telegram sledeće sadržine: Adolf Hitler, Reichstag, bez broja Berlin, dragi Dado. Tako ga zvali Eva Braun, Pašenog i 2 šurnje, dakle Adolfa Dado. Dakle, dragi Dado, satrću ti kučku i mačku, dadu li ti jebemo svajačku. Balkanski ti, pojava gruba, glavom i brko ima molja sljoba. Hitler poludo kad pročito telegram, naredio odmah da me vode u koncentracioni logor. Kad sam pitao Švabe što me prevodite ovako malog u koncentracioni logor, kaže da se malo koncentrišeš. Inače, u tom logoru mi se uopšte nije dopalo, pošto nije bilo ni ljuljaške, ni klackalice, ni balon žvake, ni cipiripi. Tako da sam 3. dan života u logoru napio upravnika i njegove dželate i zaključio ih u jednu odaju gde piše gasna komora da igraju tablić. Oslobođenju moje domovine Jugoslavije dao sam ogroman doprinos. Sedeo sam u podrumu i intenzivno mrzao Nemce. Inače, ja kad bi se ponovo rodio, volao bi da mi sve bude isto, izmenio bi samo neke sitnice. Volao bi recimo da mi babica bude Nastasija Kinski, da me ona prvo uvati. A kad umrem, volao bi da me prenosi Milka Babović. Jao, kako bi ona to lijepo radila, kako bi Milkica mene mrtvo prenosila, ko umetničko klizanje na televiziji. Onda bi rekla ovako: pokojni Ljuba je tirkizno žuti plavičasto krut. Okružen je šljokicama i šljokadžijama. Ovo je, poštovani gledalci, bila njegova posljednja pirueta. I kod nje ne bi bile proizvoljno ocene, zato ona bila lepa sarana, velika sarana, ne. Kod nje bi bilo kao na televiziji, kao na umetničkom klizanju na televiziji. Bio bi prvo obavezni deo sahrane, pa onda slobodni deo sahrane, pa na kraju egzibicije na sahrani. Bile bi one ocene, zato ono s televizije, s umetničkog klizanja, ono Fimkoma cvo, Fimkoma ziben, Fimkoma ahta, Ljuba moljac u šaht. Ma kod nje bi bre pop i crkvenjak bili plesni parovi. I ja se onako mrtav ne bi zadržao samo na drugarici Milki Babović, ja i pozvao da me prenosi direktno iz penzije drug Mladen Delić. Ja ne znam, Bog zna kako da ga imitiram, ali ovako bi mene Mladen Delić mrtvog prenosio. Rekao bi ovako: ljudi moji, je li to moguće, pa ovo je ludnica, niste trebali, gospodine Moljac. Oće mi kaže da nisam trebao da umrem, ajde bogate. Dragan Nikitović bi me prenosio mrtvo, ko da prenosi boks preko televizije. Celo vreme bi savjetovao grobare kao boksere: korak levo, korak desno pa u raku, korak levo, korak desno pa u raku. A grobari sa mnom igraju šopsko. Meni samo glava ovakvu koreografiju. Moj prijatelj, inače poznati beogradski naučnik, primarius dr. Bane Vukašinović, on je inače poznati naš otorinopsihijatar. Tako se valjda kaže ginekolog na grčkom. Koliko se ja razumem u latinski. Bane Vukašinović, rekao bi ovako: druže, doktore, moljac je mrtav, šta sa čovek da radi? Šta da radim nego se izležavam, ajde bogate. Moj prijatelj Toza Tozovac rekao bi: sad kad sam vidio mrtvog Ljubu, ne samo da neću vas ne ženim, nego neću ni da umrem. Kad bi videli moji prijatelji pevači narodnih pesama, naši legendarni pevači, kako mi je lepa sahrana, poželjeli bi oni da umru i da im ja napišem one stihove za grob. Pa bi ja mom dragom prijatelju Cunetu Gojkoviću napisao na grobu: ovde trune Gojković Cune. Ili recimo mom prijatelju Dobrivoju Topaloviću Topalu: ovde leži Topalo, piši kući propalo. Ili recimo Bori Kvaki, mom drugaru: na dnu ove rake ostaci od kvake. Ili recimo mom drugu iz Sarajeva, Safetu Isoviću Saji: od početka pa do kraja zeznuo se moj drug Saja. Napisao bi ja mojoj drugarici Lepi Lukić ovako na grobu: ovde leži Lukić lepa i u grobu karte cepa. Napisao bi
Napisao bi ja i mom dvojniku Stevenu Carringtonu na grobu sledeće. Voleo je muško bez srama i stida, spomenik mu diže otac i maćeha sida. E pa napisao bi ja i sebi, pošto sam ja Beograđanin Čuburac, ja bi sebi ovako napisao na grobu. Ovde leži Ljuba Čuburac, umro na vreme, boli ga briga. Zdravo.